Moraš na površini. Da, da. Šest, šest. Samo ga zagrizi. Pa eto ti ga. Tu je. Nije ga zagrizi. Pa šta ima ga grizi? Pa ću ga izvučemo napolje. Sve, povukao sam ga i... Evo ga, ajde, drži li to lepše? Vidiš? Samo da ga uhvatim. Samo da ga uhvatim. Ja mislim da treba polako, cimiš. Ne može polako jer neće da... Evo kad mu dođeš do vrha... Vidi se.